ga zvali na u Skupštinu, na ne znam šta. U koje vreme tačno? Da. Da, prvi jeste on rekao, ali, ali nema veze. Ja sam uzvratila, da. Niko nije rekao da je on prvi, da si prva. Pa, ispalo je tako sad. Pritom sam ja probila jer mu je bilo loše. Okej. Okay. Da ga pitam da... Od toliko ljudi i reporterki, svih nas, ti si tu došla da, i na kraju umjesto da si... Brate, nas sedmoro je došlo, svi sa žurke, svi oko njega i ti, i okej, okay, ajde da vidiš tamo, okej. Okay. Mogla si s vrata da vidiš, videla si da su svi oko njega, nije sam. Ne, preko, mogla si sa vrata. Dobro. Ma neću, ne, čao. Ne može. Ne zanimljivo više ništa. Sad svako sam... Neću. Svi mene kritikuju jer sam ja ušla. Šta je problem? Šta je problem? Bilo mi je stalo na njega i to je to. Nisam imala kontrolu i to je to jer ja ne smijem da popustim. Šta je problem? Može. Moje ponašanje dno dna. Nisam ja povraćala i radila nešto. To ponašanje dno dna. Ja, bre, Jovanice, bre. Ej. Halo. Ma. Pogledaj me. Neću. Mene? Zato što me svi Necu. Osuđujete. Alo. Alo. A šta me osuđujete? Svi ne... naporno mi je to. Gotovo, neću da pričam što mi. Ajde. Čuviš? Tup čas. Toliko reportera i sve ti izašlo. Da, ušla sam, šta je problem? Šta je problem? Dobro, ušla si, gotovo, napravila si sranje, snosiš i to je to, gotovo, više ne radiš ništa i čao. Valjde. Ne mogu ja da se nosim s ovom. S čim? S ovom. Jednostavno ne mogu. Šta, to što si ušla ili to što te kritikuju su? To što me kritikuju su. Pa dobro, prođi i to je dobro. I dalje ja to ne mogu da shvatim. Ja vam se vidiš. Što? Ja vam se vidim. Nešto je mršao. Vidim. Tako je. To je ženka. Mršava. Zašto niko ne razume na ovu emociju? Zašto niko ne razume da sam se uzrujala, Sinić? Pa zato što misli da praviš rijal. Zato što nikom nije logično da možeš ti to da uradiš za... mjesec dana ili šta već koliko. Da si zaljubila i da si zaljubila da...
to što radiš, ovaj, kako se zove, radiš iz emocija prema nekom. Pa šta ti misliš? Pa ne znam. Evo, kupa. Vidi. Ko igračka neka. Sve je bilo super i ne mogu, nije mi sad dobro. Osjećam se kao da sam ubila nekoga.